Samo da ovaj čovjek u toj sliči. Polako, polako. Ne ruke, Aleksa. Trči. Gledaj, Jozo, gledaj! Ajde, izbaci se ovako. Pašu Vuk! Vukiću, što nisi tako igrao kod mene kad si bio? Opane, Marko! A dragi, ovo ne različite. Stefane, ne možeš igrati napad. Ko će igrati sred? Ja igrati sred. Ustaj! Golma ne stavi loptu na liniju, ajde. Proširi se malo, momci, ajde da vidim vas, trojicu. Aleksa, ti se napad, Aleksa u napad. Aleksa u napad, Aleksa. Marko, vrati se ovdje, Marko, bre. Marko, ovdje do golinije. Ove, bre, sredine. A šta ću kada se sviđa? Ide napad, ide napad! Kosta, nađi igrača slobodno, ne mora. Marija, skači najviše što može. Bravo! Bravo! Bravo, Pićo! Matija, moramo crtati, nema stanja. Nema gučenja. O, šta ti ima? To je human. Ne, čuj. A to, Matija. Uvaj, Matija. Kod gola. Napred. Ima kod nas pa bio Vukce, pa sad ovo. A moj sin je najbolji. On ga prati stalno, ne on igra, on iza njega. Šutiraj! Prođi, prođi! Lazare, ne ti nisi tako igrač, ali? Da, što kaj skakaj, da ga što je muzika mi se sviđa. Napad, Aleksej! Vidiš kako je vidiš! Tišina, ljudi, ovo je kupit, jesu. Dobro je, bravo. Da, da, dobro je, super, za Novi Sad. Nemaš li to je tu jebos. Bravo to! Bravo, Matija! Hajde, Mare! Ja, idem malo kip. Dobre. Hajde, Aleksa! Hajde, bravo, bravo! Bez ruka, Aleksa! Ustat! Ajš, ali je krljanje, ležanje, ustajanje. Vidi ovo, karambol. Ovo, dodaj Kosta, Kosta! Dodaj! Naš, naš. Pusti Bakio da izred!
borba ljuta. Ajde, Aleksa, još malo, ajde. Stefan, Kosta i Aleksa, dolazi. Ubacio sam tri pit bulom. Tako su izgledao jasno vedno. Tako su izgledao kad su ušao, svidio. Filipe, visoko, Filipe! Visoko! Visoko! Kačite! Lazar, to nisi tako igrao kad si bio kod mene. Mama, ne pričajmo ti, znamo kako će visoko. Vuče sreda, Aleksa desno! Out, vuče, bio je out, komplikuješ danas. Polako, jedan. Au. Tata, čokolada ona od najveća. Aleksa, nemoj da komplikuješ ulazni što igrači. Imao si prostor otvoren, samo da prapravaš. Uče, ide futbol, Zađi gori. Čekaj, polako. Šut! A drugi pol! Ranije moraš ući, šut! Ide, Aleksa, nemoj kaskat, krani ga ovdje! Strahnja igrač, utakmice! Strahnja igrač, a sam nema dio! Au! Matija, baci ovu! Matija će! Dobre! Pogate ga koliko! Dole, druga! Ajde! Matija, dođi, vuči u odra, Ajde ti, Marko, ne pričaj mnogo nego igre, bre.
još jednu utakmicu. Bravo, Aki. Svi ćemo igrati. Aleks, u sredinu idi, u sredinu idi. Pa ti vidio da 16. Ajde! Da, nije, nije, igraj, igraj, ništa, igraj. Ajde, Marule, beži vamo. Idi, Aleksa. Idi unutra, Aleksa. Ajde. Ajde. Idi lepo, Savici, pomozi, pomozi, nemoj gledat. Jovane, Jovane. Ovo mora i sladole, ne samo čokolade. Strahinja, igraš lijevo u odbrani, Vuk, desno. Ajde, Vos. Mija, ajde, sine, bori. Strahinja, igraš u odbrani lijevo sad ovo. Možete da idete gore slobodno, ali ne previše. Ne, može. Da se ljubi. Ne, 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 Strahinja, ti si odbrana, gdje ti? Evo mu. Aleksa! Aleksa! Idi Kosta, idi Aleksa, ajde. Napadni, napadni ga. Dodaj, dodaj. Idi gore! Dodaj, dodaj, mori! Aj, šut, šut! Bravo, ajde, ajde, još, još! Kosta, moraš biti malo zainteresovani. Aleksa, bravo, ajde. Idi gore, Aki. Aleksa, pred golmana. Pred golmana, Aleksa. Aleksa, idi gore u nogu. Aj, Kosta, aj, Kosta! Strahinja, vraćaj se nazad! Dosta, vuče, vuče, vuče. Strahinja, sad uđi u sred, uđi u sred. Uđi u sred. Na centar, slobo. Vas trojice, raširi se, svako na svoj štan. Vuče, čekaj ga, polako. Čekaj, Aleksa, ne trči. Polako, nema se potreba. Ajde, Aki. Bravo, Gavrilo dobio tu loptu. Ispucaj, slobo. Napucaj. Jaj, bravo, Milija, sam malo da govorim. Idi, Strahinja, idi sad slobodno kad bi imeli. Ka meni, kole. Ajmo. Napred, Milija, sad. Pusti, pusti, pusti. Od Aleksa, od Aleksa. Ajde, odmah, ti se baci, Marko, ajde. To. Još, još, Aleksa, još, kraj. Ne boj se, ajde. Dodaj, dodaj, idi, Strahinja, prođi, prođi, prođi. Još, još, do kraja, do kraja, druga. Filip se ne prođi tako lako. Sar. Širi, širi, širi. Dobro, Vuče, dobro. Aleksa! Aleksa, dođi. Ajde, odmorimo. Imamo još jednu otaku. Strahinja, igraš odbranu. Ne mogu ni trojice igrati odbranu. Preko njega. Pićo! Pićo! Ponovo! Ponovo, ti su dobro izveli. Ajde, vas trojica malo se raširite. Bravo, ajde. Pićo! Ovo, mali, lakše. Što manje padaš, Pićo? Stefane, igraj slobodno. Igraj, Stefane, igraj slobodno. Ema, pogriješ. A daš mu slobodno. Ajmo, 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 zamjena. Dođi, Stefan. Možeš? Ne možeš? Aha, mislim se nema. Polako, čekaj tu, ne udarat se sad, samo lako, idi, idi. Idi, Kosta.
Alexa, dođi do mene. Priđi po ovom tomoliku, ne može Alexa dvojica da. Ide Alexa, ide. Ajde. Dođi Luka, ajde da. Dođi stranje na ovom. Pusti nagu, ali si ispregomar, Aleksa. Gore bre. Nema nešto pitanje, kad uđe lockdown tamo. I njega ne vidimo. Ja mislim, jedno ne bio. Ja! Se izme na sebe, gore, evo što je. Ne. Easy. Šut nago, slom. Stani ispred golmana da ne vidi. Veći, veći si od golmana. Ajmo, Vuče! Idi, Vuče, šut odmah. Šut! Da, čekaj, čekaj. Ja, dobre. Falo, falo, falo. Sudo slovo, da nema nas. A neka, ljudi, da neki igraju. Ajde, raširi se, peki! Te li možeš? A gdje ćeš gore lopta ovdje? Otvori se, prije. Sad te otvori se, sve svi oče na to. Ne šutira da se, prije. A ne može biti u sajdu, ovi neće da u sajdu. Ajde, Peki, čekaj tu, da godaš. Lazare. Kad ja šutiraš si? Lazare. Uče! Uče! Ovo je doma, naš čin. Daj kosti, daj kosti, slobodno. Slobodno, daj kosti, slobodno. Ako nećeš sad dat, kad ćeš udat? Ano, moji tu kutiti. Dobro, moći, dobro. Aleksa, ovo. Ajde, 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 ajde! Idi, Stefane, do kraja. Idemo. Ajmo! E, moj, košće, samo opet. Stefane, otvori se lijepo. Ajmo, Peki, tvoja. Napadaj ga. Ajmo, idemo, to je mesi. Pusti sam, Pet malo je. Pet malo je.